Pa jest, kao što sam rekao pres konferenciji, utakmicu izgubimo u prvoj četvrtini. Nedopustivo je da primimo 30 poena, 28-30 poena u prvoj četvrtini, da oni ubace u nekakvom velikom procentu, ja mislim 5 ili 6 trojki u prvoj četvrtini, sami potpuno. Nedopustivo je da mi uđemo u utakmicu kao što smo ušli. Nedopustivo je da prije svega odbrambeno budemo na ovom nivou, na ivici, da kažem, sramotnom nivou. Poslije smo došli do te situacije gdje smo bili na 58-52, a onda nepametno, znači, mislim, 4-5 napada za redom nismo šutnuli koš na 58. Branili smo, a nismo šutnuli na koš i izgubili 4-5 lopti, oni su to iskoristili, odmah otišli na 10-12 i onda smo mi počeli da šetamo i naravno utakmica završena kako je završena. Znači, za mene je manje bitno da li je na kraju ovako utakmici bilo 17, 24 ili 22. Ono što je veoma bitno je da s ovakvim pristupom i s ovakvom energijom protiv mnogo slabih protivnika, kažem, ili manje kvalitetnih, mi nemamo što radimo. Tako da imamo ova 2 dana da se skupimo, malo da se konsolidujemo i čeka nas veoma važna, neću pretjerati ako sad kažem, i možda jedna od ključnih utakmica protiv Švedske u Podgorici, tako da sve ovo što je bilo večeras moramo brzo zaboravimo i da se spremimo za Švedsku i sve što smo večeras radili, da to bude potpuno drugačije i 360 stepeni drugačije nego protiv Švedske nego što je bilo večeras.